granici svetlosti. Nadam se da se dobro osjećate, da ste raspoloženi. Današnji motivacijani video je vrlo jednostavna tema, nešto što mislim da većina vas zna, ali ne radi. Uključujući mene, naravno. Znači, ako ja znam po sebi, recimo, da najbolje funkcionišem u svojoj radnoj okolini kada mi je sve ono perfektno sređeno. Zato što kada mi je sve perfektno sređeno, moje misli su nekako, nemam pojma, u harmoniji. Znači, nekako se najbolje osjećam, nekako sam najsmirenija i spremna za rad. To mislim ne samo, dobro sad u mom slučaju recimo to je moj pisaći sto sa mojim kompjuterom, znači da na njemu nema 5 biliona nekih šitova i nekih nepotrebnih stvari, znači koje čega, maramica, šminke, torbe, tašne, hrane, flaše s vodama i ne znam ni ja s čim. Znači sve to lijepo da mora da bude onako raskrčeno i da ja lijepo mogu da sednem i da s mirom, u miru radim i da budem kreativna i da ne razmišljam. Zato što je to jedna distrakcija. Kada imaš milion distrakcija, ne možeš da budeš 100% kreativan, jel? Recimo to je isto i kao kad, ne znam, sedneš da radiš i ona te zove neko, pa zvoni telefon, pa dolazi poruka, pa stiže mail, pa stiže tweet, pa stiže Skype, pa stiže ne znam šta. I onda nekako stalno prekideš tu neku kreativnu misao, a možda si ono bukvalno, ne znam, bio na sekund od toga da ono kao ostvariš neki, nemam pojma, nešto ti se javi, neka super ideja ili da nešto shvatiš ili da dođeš do nečeg interesantnog ili šta znam. I mislim da nikada taj stream, znači jednom kada sednemo da radimo i da narednih, ne znam, 2, 3, 8 sati koliko god budemo kreativni, mislim da treba sebi da pružimo taj luksus da sve ostalo bude u miru i u redu i da nas niko ne prekida i da se poisključimo na svim živim mrežama i da zaključamo vrata, da zatvorimo prozor, znači bukvalno potpuna jedna izolacija, jedan fokus kao ono žilet oštar fokus na ono šta radimo i na ono čime se bavimo sada, u sadašnjem trenutku. Mislim da je to prava stvar. Prosto pre nego što krenete da radite vaš prostor za rad, šta god da radite, čime god da se bavite, da li radite na kompjuteru ili ste frizer ili ste neki šta god, znači pospremite to da bude dasija, znači da sve nekako bude u tom, ja jako verujem recimo u Feng Shui. Feng Shui, ono, osnova Feng Shui, ono što je najbitno u Feng Shui jeste taj čist protok energije. I energija, naravno, ali protok energije koja je prijatna, znači, koja je dobra energija. I to je meni nekako jedan deo mog feng shuija, tog mog radnog prostora, znači da nekako kompjuter bude čist, da monitor bude čist, da, ne znam, ja na mom stolu imam onu veliku, onako, kako se to zove, ono za kuhinski, oni ubrusi za ruke. Veliku rolnu toga, imam vlažne maramice koje su mi specijalne, znači za ono dezinfekciju monitora, mog pisaćeg stola, da nigde nema prašine, da mi je tastatura čista, da nije umrljana od hrane, od soka, mi je sve, znači bukvalno da jednostavno imam sve tu, znači ja nisam nikakav ono kao jo bože pedanter da ne smije sada ono da se prdne slučajno, znači sve u tom fazonu, ali prosto da neki, kako da kažem, znači da imate, da sebi pružite sve uslove da to lijepo počistite i da to bude sređeno i da vaša kreativna energija može da teče. Vaš kompjuter i svi fajlovi koji su u njemu da uvijek budu čisti i da to sve bude sređeno, da nemate hiljadu nekih tako ono, ovo ću za kasnije da se to onako sve nagomila. Ja sam redovno imala na svom desktopu jedan folder koji se zove haos i onda sve onako samo u njega vr i onda jednom nemam pojma, u 6 mjeseci otvorim taj, pošto mi toliko zauzme vremenom hard disk, da ono kao moram da ga sredim. Tako da nema toga, znači ono što ne koristite bacate, ono što vam ne treba, znači ratosijete se toga i zdravo. Prosto da održavate tu taj kanal vaše kreative gdje puca ta vaša ono kreativna energija, to bude čisto i da to bude onako sve oslobođeno praznog, finog prostora gdje možete da napredujete i da budete kreativni. I sad to znači u svakom smislu, ne samo fizički da sve bude sređeno i čisto i da ne bude skrnavo i zavašareno, nego i u tom nekom, u svakom smislu, znači da imate i čistu opremu, da sve bude onako, da stvorite sebi jedno prijatno okruženje za rad.
Znači, da kada sednete, u stvari ne kada sednete, kada dođete na to svoje radno mesto, da vas prosto privlači, da vam bude ono kao uzbudljivo, ja sad ću da sednem, pa ću ne znam da radim ovo, pa ću ono, da vas to prosto mami na kreativnost. Ono kao kad pogledate sad taj haos i ono kao, sad moram što da perem, da sređujem, onda tako sednete u sve to, pa onako samo gurnete rukama, jel, dešavalo se i meni, znači onako sednete i to onda kao nešto radite, ovo vas nervira, onda bacate, onda, znači haos. To ne funkcioniše. Tako da, eto, motivacijni video za danas glasi da sebi pružite sve moguće uslove za rad koje možete i koje će vas inspirisati. I znam sada, ono, ljudi odmah, ono, kao, jo, pa to znači, nema pojma, kupiti sebi, ne znam, ovo ili kupiti, nije. Zato što ti ništa to i neće doći da možeš da kupiš, ako ovo sad što već imaš ne ceniš do kraja i ako to nema savršen feng shui, čistoće i ono, održavanja i tvoje neke, onako, kreativne vibracije, kako zaslužuje. Tek onda će ti doći nešto još bolje i popet ćeš se na viši nivo. Ljubim vas puno, pratite me na Twitteru, na Google+, gledajte moje videe, dođite na sajt i forum i vidimo se sutra. Ćao!